Britanije i Serbije. Mene zvati Katarina Janušević. Ja studentka peršog o kursu filologičnog o fakultetu Belgradskog o мову, литературу та hrihinsku И literaturu ta kulturu. I čitaju poeziju Tarasa Ševčenka. Sam. želu posrčeći, ne da se odmori. U snop je pošla po sustavu Ivana sina da podovi. Povijeno dete plakalo u tankom hladu pod snopom. Raspovila ga, dojiti stala, pomazila. I sama potom nad sinom časkom u sanu pala. I sanja gde zadovoljan, bogat, i već zaručen i oženjen slobodno, kada Ivan sin njen i sam nekmet slobodno živi i na svojoj veseloj njivi udvoje svoju pšenicu žnju, a deca ručak donesu. I osmehnula se u Boga, trgla se. Ništa od toga. Ivana pogledala, digla, pa ga polako pobila i kladnju dožnjeti pošla za volju nadzornika zloga.